narod! Narod se probio! Evo, probio se narod! Evo! Evo! Evo, daj! Evo, probio se narod! Uspeo je! Uspeo je! Evo! Širite! Evo! Evo! Izvode pandure! Evo, pendreci me idu na narod! Krenuli su pendreci me na narod! Bre! Probio si narod! Eto, za sve vas koji kažete da je ovo Vučićeva priča, sramota vas bilo! Hajde, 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 hajde